Izuzetnu predstavu sa puno borbenosti, preokreta i lepih poteza priredile su rukometašice mladosti u Novoj Pazovini u utakmici protiv Kikinde. Bilo je pravo uživanje gledati tim Slavka Krnjaje koji nije posustao niti jednog trenutka na ni malo lakom meču, pogotovo ako se uzme u obzir činjenica da su Novopazovčanke desetkovane i bez šest jako važnih igračica. Jako je teško bilo trenirati posljednje dve nedelje kako nas je sve zadesilo. Znao sam da će ova utakmica biti jako, jako teška, baš iz tog psihičkog razloga. Nisam sumnjao ni jednog momenta u moju ekipu i u karakter moje ekipe. Moram da budem iskren da su one mnogo više same sebi doprinele na samopouzdanju i emotivnom i fizičkom samopouzdanju nego što sam ja to toliko i očekivao od njih. Više fizički mi nismo slabe, koliko smo mentalno, još mnogi stvari treba da se sklope, kockice da se uklope, da bi to bilo ono što ja želim i koji su mi planovi. Posle vođstva od 20-16 na poluvremenu vođene sjajnom podrškom publike uz brzu i hrabru igru, iz minutu u minut mladost je povećavala prednost i utakmicu završila rezultatom 39-25. Jeste jedan teži period iza nas, ali znamo šta nam je bio cilj u ovoj utakmici. Dva boda su ostala u Pazovi i nadam se da će tako i u buduće biti. Tu je trener sastavio mladu ekipu, borbenu, igraju do kraja. Mislim, sve čestitke i zasluge. Mislim, ono čestitam ekipi. Borile su se maksimalno, nadigrale su nas. To nam ostaje da radimo još više mentalno nego fizički, ali eto, da tražimo bodove u nekoj drugoj utakmici. Za igračicu utakmice proglašena je Eva Jotić, golman domaćeg tima. Jelena Knežević bila je najpreciznija u dresu mladosti i susret je završila kao sedmostruki strelac. Jagodina i mladost su u dosadašnjem toku Arkus lige jedine dve ekipe sa maksimalnim učinkom, s tim što Jagodina ima odigran meč više. Narednu utakmicu Novopazovčanke će odigrati u ponedeljak 10. oktobra u Nišu protiv Naise.